E sad, dolazeći ovamo, to je onaj drugi deo koji sam teo samo pomenuo, dolazeći ovamo video sam vaše ljude na mnogim mestima. Dakle, poslovi ne trpe, s obzirom da se ovde radi veoma brzo, a uz sve to i dolazi vašar. Tako da treba reći da sve ono što je po planu i programu ide svojim tokom. Pa da, poslovi ne trpe, ali trpe radnici. Dakle, opterećeni su maksimalno. Šta da radimo? Takve situacije, opet je taj manjak radnika u pitanju. Ja od njih zahtevam da rade, oni se jadni trude i eto, nekako idemo. Vašarište se sređuje, to ćemo obići sutra. Sutra konferencija za novinare, šta se trenutno sad tamo radi? Tako je, pa trenutno se kosi, sva trava je već uklonjena, dakle taj prostor izgleda ovako otprilike kao ovaj travnjak ovde. Jedan deo tu na ulazu gde će biti kafane se šljunča, valja, sređuje da tu bude eto, pristojna podloga da se može boraviti. Voda, struja. Da, juči danas se radi na postavljanju onih ormana, kasetnih ormana za priključak struje. Mislim da će distribucija u petak ili ponedeljak, ajde da ne pogrešim, postaviti transformator, prikopčati nas na onu trafostanicu i da za ponedeljak, ili tako veše ponedeljak 22. kada bude podela placeva, bude sve spremno, do onda će se srediti oni WC-i. I to je otprilike to, onaj prilaz je okošen, direkcija radi ubrzano na asfaltiranju onih trotoara, onih pešačkih staza kroz romsko naselje i najviše gore prema Vašaru, tako da će komunikaciji i protok ljudi biti olakšan do nekle. Opet će onaj most biti problem, ali Vašar je, gužva je, šta da radimo, i guča je bila takva. Mi smo na našoj tabli gde pišemo protokol aktivnosti krupnim slovima stavili papir ponedeljak 22. podela placeva. Da, tako je, ponedeljak 22. u 10, ja mislim da je časova. Ljudi se interesuju, doći će, cene su opet, da, eto, ponovimo, stare još od pre nekoliko godina, dakle nema povećanja i očekujemo da bude dosta prodavaca, samim tim dosta i naših koji će tamo ići da jedni da se razumode, a jedni nešto da kupe. Šta da vam kažem, kao Piroćanac, ne kao novinar, svaka vam čast na svemu što radite, time želim da završim ovaj razgovor. Ima vas svuda i to je ono što je dobar primer. Tamo gde su radnici, tamo je direktor, tamo su saradnici i kontrola svega što se radi. Da, hvala vam na lepim rečima i na čestitkama. To je utisak moj. Ja bih za kraj želeo da se zahvalim našim radnicima. Stvarno su opterećeni i eto, rade jadni, šta da radimo, ja im se zahvaljujem i valjda će doći posle neki period da malo i oni odahnu, čekamo posle sneg, zimsku službu. Na to ono na kraju, kafa od domaćina, ovo je od komunalca. Ma dobro, kafa nije problem. Najmanji problem je što ima puno obaveza, a njih je malo, ali dobro da eto ne kukamo što kažu naši. Ide nam evo lepa utakmica, ide nam Vašar i da se eto lepo gore provodimo. Da. I da bude lepo vreme, normalno.